Evo nas, ovo je Cviko i, kako se ti zoveš? Milenko A prezime? Vidaković. Vidaković, ja, Cviko i Milenko Vidaković. I ovo je tatin veliki sin, jel tako? Jeste. I, a kako se braća zovu? Branko i Rale. Branko i Rale. Rale se zove Ratko, jel tako? Ja. I koliko su oni veliki? Nisam. Kako ne znaš koliko su veliki? Puno, jesu veći od tate? Jesu veći od tate? Jes. Jesu, veći su od tate. I sad koga tata najviše voli? Milenko. Milenka, ja. Tata voli Branka i Raleta, ali Milenko je tati najmanji sin koji brzo raste i koji će da bude veći od Raleta i od Branka. Tako? Ja. I sad pozdravljamo, kaži sve one koji nas znaju i koji nas vole. Pozdravimo Čiču Diku i Strinu i Mišu i Čiča Slavku. I ko, e, kod koga ćemo da idemo? Kod koga voliš da ideš sad? Ha? Čiče Slavko. Kod Čiča Slavka, a kod Čiča Dike, svi da on ima kokoške, ima šta još ima? Mačke. Ovce, mačke, mačiće, ima svega. Hajde, pozdravljamo sve. I danas je koji datum? Juli 8. 2010. godina. Pozdrav svima. Daj im osmeh, Milenko. Raskinite naočare, tatin.